životne priče. Na put bez povratka ispraća vas porodica. A ritual posle toga koji se prolazi obavlja jedan dečak ili dečko koji je zaista savršen. A ja ću vas upoznati sa njim. Ovo su životne priče. Da li ste čuli da je dete sa 12 godina postalo čovek? Kada je otac počeo da ga zlostavlja, a majka ostavila, nije imao izbora. Kao 12-godišnjak je voleo da ide na sahrane. Međutim, ta čudna ljubav i briga prema pokojnicima nudi mu drugu šansu. Pored svih zanimanja, odlučio se da bude pogrebnik. Životnu priču ispričat će vam moj današnji gost, Nemanja Cekić. Životne priče. Živeo si u Vlasotincu, je li tako? Da, da. Tu si rođen. Tu sam i rođen. Tu si školu završio osnovno. Osnovno, da. A kasnije si završio u Požarevcu srednju, u stvari, za arhitektonskog tehničara. Da, da. Pa vidiš kako ja sve to znam. Pa moram da saznam sve to. E sad, reci mi, tvoj život počinje onako, tvoja životna priča, počinje od 12. godine. Da, od 12. godine. Da kažemo od 12. godine. Ne sećaš se možda perioda pre toga? Pa ne sećam se. Da li ti bilo loše ili dobro? Pa bilo je loše. Bilo je loše i pre toga se sećaš. I pre toga. Imao si raznorazne, pretpostavljam, razmiri, u braku, razne probleme sa... Gledao si oca i majku, to si sve preživljavao. Da. I onda šta je majka uradila? Pa majka sa 12 godina, ja sam imao 10 godina kad su oni ušli u svađu i kad su počeli da se tu prepiraju i oni su se razveli 2012. godine i majka je otišla za Bosnu i tamo se je preudala. I posle toga ja sam sa 12. godine odlučio da odem. Da se osamostalim i da počnem sam da radim i da izgradim sam svoj život. Da. A reci mi, zašto su krenule te svađe? Šta je bio uzrok u stvari svađama ti? Pa to ne znam, u to nikad nisam ulazio. A jesi pitao posle oca? Nisam. Ne. Išao si u školu tamo u stvari, osnovna škola, kako se zvala osnovna škola? Karadžođe Petrović. Tamo si išao. Da, da. Onda su počeli problemi sa ocem. Da, da. Rekao si, negde si izjavljivo maltretirao te. U kom smislu? Jer maltretiranje može da bude i u psihičkom, i u fizičkom. U kom smislu je? U psihičkom i fizičkom smislu. Što ti je branio? Pa branio mi je da se osamostalim i da počnem sam da radim. Video sam da mogu dušem u svom životu i da osnovim svoj život. Ali ti je pružao nešto u životu? Pa jeste, pružao je, ali nije to to. Nije to to. I onda si osetio potrebu da kreneš da zarađuješ za život i krenuo si da radiš prvo, koji ti je prvi posao bio? Prvi posao mi je bio pogrebno preduzeće Drnda u Požarevcu. A čekaj, kako si došao iz Vlasotinca, kako si došao do Požarevca? Pa znam, radio sam prvo građevinu i tu su se upoznali sa Milanom, vlasnikom firme Drnda i odjednom on mi je... Milana pozne, Milan je super, stvarno mislim, su i Milan moj rade. Požarevljanin jeste, tako je, on je sjajan Svi čovek. Svi su sjajni. Jeste. I on mi je tu dao priliku i rekao mi je sve što ti bude trebalo, možda me zoveš u bilo koje doba dana i noći. Ja jednom prilikom sam ga pozvao, ako sam imam porodičnih problema i on je rekao, slobodno možeš sutra da dođeš kod mene da radiš. I reci mi, ti u stvari dolaziš do toga da te on usvojio. Da, uzeo je starateljstvo. Starateljstvo. Da, da. Otac ništa nije tu rekao. Pa jeste, prve pravi probleme, prijavio me u policiji, zvao je socijalnu službu, ali Milan nije dozvoljavao da me vrati on u selo i
Ja znao je koje sam probleme imao i da me maltretirao. Milan je prema tebi bio sjajan. Sjajan. Apsolutno čim je uradio taj dobar gest. Naravno. A to je retko ko od ljudi bi to uradilo. Pa jest. Uradio taj gest u stvari da uzme starateljstvo nad nekim koga u stvari ne zna. Da. I on ti je naravno pružio svu potrebnu ljubav i hranu i smeštaj. Sve, sve. I da kažemo posao. A reci mi, kad si gledao to, moram da te pitam, ti si u Požarevcu dugo bio u stvari, jer si četiri godine si u stvari to završio, i, odnosno srednju arhitektonsku školu. Da, vanredno sam je završio. Vanredno si završio. Kako ti se čini Požarevac? Kako su gledali prijatelji na to? Pa Požarevac je baš ono prelep grad i svi koji su bili moji prijatelji, oni su me podržavali i su znali da ću da uspijem u svom životu. A reci mi, šta se dešava potom? Ti si krenuo, moraš da mi kažeš nešto pre toga. Negde si izjavio kada si osjetio u stvari, da kažemo sada tek gledocima, ko u stvari brine o pokojniku, što je vrlo onako eksplicitno i vrlo zanimljivo. To je u stvari čak i da kažemo, respekt prema pokojniku, jer ti si ono poslednji, malte neko i vodi računa šta se dešava sa pokojnikom. Ja moram da te pitam, ti kao, šta sad, kako ja tebe da predstavim? Kao pogrebnika? Naravno, kao pogrebnika. Neko izdvaja pogrebnik i grobar. Grobar i kopar. Grobar, kopar. A mi pogrebnice obavljamo sve što se tiče oblačenja, kupanja, spremanje pokojnika, odvoz, dovoz i sređujemo dokumentaciju što se tiče zakazivanja sahrana. I prevoz, stvari. Da. A reci mi, kada ti je bilo najteže u stvari kad si bio dete? Ti si faktički sa 12 godina, Nemanja, krenuo da gledaš pokojnike. Da li ti je to bilo strašno ili je to bilo, ili jednostavno si imao ljubav prema tome da vidiš? Pa imao sam ljubav prema tom poslu. Ja sam kao klinac još sam odlazio na sahrane, obilazio groblja i kao da me nešto privlačilo u tom smeru. A šta ti se tu najviše dopalo? Pa najviše mi se dopalo zato što sam ja voleo kao mali da vozim, voleo sam drvo. Svi su mi bili u porodicu, bavio se stolarijom. Tako u tom smeru me sve bilo privlačilo. Privlačilo te to. A reci mi, kako su te ljudi gledali, s obzirom da 12 godina ipak si ti dete, kako ljudi gledaju na to, vide tebe, pa tu, su te pitali mali šta radiš tu? Pa nisu me pitali, samo im je bilo malo čudno zašto tako mali dečak to radi, ja sam rekao. Ljubav prema tom poslu. Nisi imao nikakve posljedice, da kažem, da su ti ostavljali? Si sanjao možda noću te nikada, ljude? Nikada, ne, nikada. Nema. Samo u početku je malo bilo problema dok su se navikli, ono, u tom susretu, prvi put se susreo sa pokojnikom, sa mrtvim ljudima. Prva nedelja mi je baš bila, ono, kao čudno, posle toga sam se navikao i sad mi je sve jedno. Pa u stvari znaš da je čovjek mrtav i da ne može ti ništa, ne može da ustane. Ali si imao neke stvari, recimo, da se desilo da neko mrdne, ili je to taj neki, što kažu, posljednji kao trzaj da osjetiš? Desi se, ali jako retko. Pa jesmo, imali smo te čudne stvari, te zadnje pokrete, ali navikne se čovjek. A kaži mi, što se tiče, bila je pandemija, jesi se plašio da ne dobiješ virus? Kako ste sa tim ljudima, jesi imao, da kažem, skafander, kako ste to obavljali? Da, imali smo specijalna odela za COVID, to su oni beli skafanderi, rukavice, maske, sve smo bili u odelima. Šta ti je bilo najčudnije? Je li bio neko od klijenata pa si video da je ljut na pokojnika, da si doživeo da je neko i ljut? Znaš što kažu, o pokojniku sve najbolje, ali opet
znaš, nekako desi se, znaš, da promrmlja neko, neke stvari kao... Pa nisam, nisam. Ne. Nisam, što se toga tiče, nisam. Životne priče. Kupaš u stvari pokojnike i leti i zim. Da, da, da. Kad je najteže? Najteže je leti. A zbog čega? Pa zato što je baš vruće, baš toplo i to mora što brže da se odradi ceo ciklus da bi pokojnik ubacili u hladnjaču. Da, da. Je se desilo da neko nije došao po pokojnika? Ne, ne, nikad. Nikada. To je krivično delo i to svi se pridržavaju tome. Da, da. Pa dobro, ali vi dokumentaciju svu nabavljate, znači u vezi pokojnika, sve ono što treba da se sve uradi. Sve što se tiče pogrebne usluge, sve završavamo. Kakav je tvoj jedan radni dan? Moj radni dan je sedimo u kancelariji dok ne dobijemo poziv. Čim dobijemo poziv, odemo kod stranke, to jest porodice, izjavimo saučešće. Tu katalogski zaberemo opremu. Posle odemo, telo preuzmemo, odvezemo u našoj hladnjači, okupamo, obučemo, spakujemo i do dana sahrane stoji u hladnjači, posle odvezemo, sakupimo dokumentaciju, zakažemo sahranu i sve. Da. A reci mi šta ljudi obično biraju, kakve sanduke oni obično izaberu? Pa to sve zavisi od ukusa. Imamo sanduke i male, i srednje, i polukovčeze, i kovčeze. Sve zavisi šta izabera. Za mlade, mislim pričamo o svemu normalno, da, za mlade se bira u stvari beli. Beli. Beli za mlade. A neko uzme i za starije beli, voleo je belu boju, nekad uzme. Da. Šta se dešava onda sa... Znači, radio si tu u Požarevcu, sad radiš u Beogradu. Šta kažu tvoji prijatelji kad u stvari te pitaju čime se baviš? Šta kažeš ti? Pa kažem, ja se ne stidim svog posla. Naravno, kažem, naravno, to je divan posao u stvari. Pa jeste, pedantan posao. I human posao, pre svega. Neko ko se, kažem, oprašta poslednji sa pokojnikom. Da. Reci sobom da ja sam te prekinuo nešto. Pa oni kažu, svi me podržavaju u tom poslu i svi znaju šta radim, tako da im ništa nije čudno. Podržavaju me u svemu što radim. Jer znaju da radim baš human posao i trebaš da veruješ u Boga i pokojnika da isplatimo na najlepši način. Pa naravno, zato što je u stvari... sam, kako da kažem, samo i groblje gde pokojnik počiva je jedno sveto mesto. Da. Božje mesto, da kažemo, živimo ovde na zemlji, pa onda odemo. Što kažu, na drugi svet, ali odemo na drugi svet gde isto Bog rekao da treba da odemo. Kad treba da odemo. Ali obično ljudi imaju, znaš, strah pa kažu jako, bojim se groblja. Mislim, jesi ti bojiš groblja? Ne, ne, ja se bojim živih ljudi, mrtvih ljudi se ne bojim. Svaka ti čast. Ali to si lepo rekao. I ja se bojim živih ljudi, a ne mrtvih. Naravno. Reci mi, kako živiš ovako? Je li izlaziš negde? Pa izlazimo tu po kafićima, odemo nekad u restoran, ali više gledamo da se asociram na poslu i što više da radimo. Šta slušaš od muzike? Moram da primetim da sam na Instagramu video da si slikao i sa Cecom i sa Slobom Radanovićem, koji je još tu bio pozadi me. Onako, voliš u stvari, volim muziku, vrlo da, poštuješ da, našu domaću muziku, estradu. Domać. Narodnu muziku, folk muziku, sve slušam. A reci mi, je se desi, recimo, ajde, sad te pitam, da li se desi kad pereš pokojnika? Jer znam da postoje jedan doktor, on je, recimo, puštao gusle.
Jel puštaš ti neku muziku dok sređuješ pokojnika za onaj svet ili imaš tu respekt što se tiče toga? Imam respekt što se tiče toga, muziku ne puštamo dok oblačimo, kupamo, spremamo pokojnika. I što dok vozimo pokojnika ne puštamo muziku, kada ostavimo pokojnika, tada. Da, da, nisam mislio u smislu da puštaš da odvrnete do daske, nego neku klasičnu muziku, ne u svakom slučaju folk muziku, nego onako da li pustite ili ne. Čisto nekad se... pustimo samo malo radio da čujemo kakva je vremenska prognoza i šta se dešava na granice, a muziku ne. Naravno, naravno, pa naravno. A reci mi po srpskim običajima, a ti sad... Ne znam da li znaš, kažu po srpskim mojim običajima, prvo mora da se okupa onaj koji pere pokojnike. Zašto? Pa ne mora, ne mora. To mora ne mora? Ne mora, ne mora. To je verovatno stari neki običaj. To je stari običaj. Da se na crveno slovo ne kopa, ne znam, ne ušiva, ne pegla. Što je sad u današnje vreme, mislim, to je nekada bilo da ne smeš da ideš da oreš, ne smeš da ideš da, da kopaš. Verovatno je to nekada pa bilo. Pa jest, i sada se drže to, ta pravila. Sada se drže pravila, u svakom slučaju, da. Ali sada mašina pere. Pa da. Pa onda uključe mašinu predveče. Predveče, da, da. Jel se držiš tih običaja verskih? Držim se, držim se. Svake nedelje sam u crkvi, tako da verujem u Boga. Veruješ u Boga. Koja ti slava? Sveti Nikola. Sveti Nikola. Ja sam se zakašljao jer je mnogo hladno, pa ćemo otići malo na kafu. Malo više na kafu da popijemo i malo više da se ugremo. Da se ugremo, da ne moraš da me pereš, Bože me oprosti, za 10 minuta da se zmrznem. Pitao sam te, slavu slaviš? Naravno, to ti je očeva slava. I deda ti je živ, to da. Sam čuo. A dobro, živa ti i majka i otac. Nisu? Nisu. A to nisi znao da nisu živi više? Nisu, deda je živ, deda me podržava u svom poslu, ali posle nekog vremena smo se isto ušli u svađi, tako nismo u kontaktu više. Više ne zni sa dedom? Niste, 8 godina nisam sa nikim u kontaktu. A si pokušao da ga zoveš? Ne. A brat, što se tiče brata? Što se tiče brata, bili smo do skoro u kontaktu i pa smo izgubili kontakt, tako da se njim nisam. A zašto? Pa, zato što me niko ne podržava u tom poslu. I... A zašto? Šta kažu? Mislim, šta je tu loše? Niti kradeš po prodavnicama, niti se biješ, niti švercuješ narkotike. Ne znam zašto je, mislim, to ružno. Oni smatraju da to jednostavno nije dobro što nije ti radiš. Nije dobro što ja radim. A šta su oni hteli da ti budeš? Oni su hteli da ja nastavim porodični biznis što se tiče montaža nameštaja stolarije. Jer otac mi je imao firmu što se tiče toga i on je radio tu po Beogradu i on je hteo da nastavim to, ali ja to nisam hteo da radim, ja sam mu to pričao i... Tako smo izgubili kontakt i 8 godina nismo u kontaktu. Da, ti si u stvari završio arhitekturu, jel? U stvari srednju arhitektonsku. Za arhitektonskog tehničara. Da. I to je nekako logično su oni mislili, jel tako da ćeš ti da nastaviš da. To? Ali tebi se više ovo dopalo? Više mi se ovo dopalo i ovaj posao ne radimo zbog novca, ovaj posao radimo zbog ljubavi prema poslu. Reci mi, imam osjećaj da jesi osetljiv i da imaš sažaljenja prema tim ljudima koji dolaze u stvari da vide pokojnike. Eto, onako srce zaboli neki put i teško ti je. Pa jeste, kada vidim ljudi da su u teškoj situaciji, jer dosta ljudi kad odemo na slučaj tužni su, plaču, mi baš gledamo što više da budemo ljubazni i da izađemo u susret. Da. Najteže je kad radimo dece, to je najteže. Kad vidiš decu, kako reaguješ? Mislim, moram da te pitam, verovatno prestrašno. Pa osjećanja ostavim sa strane. Da, da. To je jako tužno, čak meni i ljudima kojim se taj slučaj dogodio. Teško je to.
idemo ovaj, na kafu jer sam se već ukočio. I ja isto. To je jedna reč. Pa kad, se, kad čovek u stvari umre, on se ukoči. Pa, ali da se mi ne ukočimo do kraja, bolje da odemo na kafu. Naravno. Ajmo. Životne priče. Kako to ide za inostranstvo kad idete, dobijete poziv, je li tako? Da, dobijemo poziv od stranke. Mi završavamo papirologiju što se tiče u Srbiji, što se tiče u inostranstvu. Sve završavamo i tamo i ovde. Samo dobijemo sprovodnicu. Čim dobijemo sprovodnicu, možemo telo da provezemo preko granice. Preko granice, ili to proveravaju ovaj carinici, recimo, telo, ili otvaraju? Da. Sanduk ne otvaraju, ali kad je nešto sumnjivo, oni otvore da pogledaju. Otvore. Da, da. A gde obično idete? Koje su to destinacije ili idete svuda? Svuda. Gde, znači, gde nas budu pozvali? Najviše su Nemačka, Austrija, Holandija, Francuska, Italija, Grčka. Da. Da, u stvari, gde god imaju naši ljudi, gde da. God postoje naši ljudi, tu u stvari putujete. Ovaj, i iste, znači, procedura, a recimo procedura, recimo, to radite kad prevezete pokojnika u mesto. U mesto. Iz kog je? Da, da. To radite tamo? Tamo. Da, i onda se poziva porodica. Da, da. Prvo porodice pozovu nas. Da se konsultuju šta treba da rade papirologije. Oni završavaju neki deo papirologije, mi završavamo sprovodnicu što se tiče ambasade, da bi mogli telo da prevezemo. Se, znači, u sprovodnici piše datum kad se prelazi granica, ime i prezime vozača, ime i prezime pokojnika. Da, da. Jer traže nešto ljudi posebno da obuku ovaj pokojnika ili jednostavno ono kao, mislim, klasično, ako je muškarac, onda košulja, odelo. Mislim, jel oni donose to ili biraju kod vas? Jel imate i vi garderobu? Pa da, da, mi imamo celokupnu što se tiče opremu, imamo i garderobu, i cipele, i košulju, i odela. Ali 90% se ljudi pripreme za sahranu i ostave odelo u ormanu. Mm-hmm. To je znači baš sam proces koji onako vrlo zahteva ozbiljnost i pažnju posvećenu u stvari pokojniku. Da, da, mi ovaj posao radimo, ovo je baš ozbiljan posao što se tiče pogreba. Ja mislim da u Srbiji nema odgovorniji posao od pogreba. Pa nema, evo ja ću da ti kažem da nema i ja sam onako vrlo iznenađen, ti jesi mlad, ti imaš 20 godina. Jel to nameravaš da radiš i dalje taj posao? Pa da, ovaj posao gledam da radim ceo život. Ceo život. A reci mi, koju poruku imaš za mlade? Pa mladima mogu samo da poručim da svoj život ostavuju na to šta vole da rade, to idu da rade. Ne da rade šta im roditelji kažu, nego šta vole, u tom smeru da idu. A reci mi, što se tiče ovako privatnog života, jel treniraš fudbal, košarku, jel ideš onako na slobodne aktivnosti, jel imaš vremena? Naravno, naravno, imamo vremena. Što se tiče sporta, ne volim da treniram, ali teretana, to fitness, to volim da idem. Ideš u teretanu? Da. Ideš po kafićima, ne voliš noćni život, a zašto ne voliš noćni život? Jer ustaješ rano da obavljaš svoje obaveze? Pa ne ustajemo rano, sve zavisi kada imamo slučaj. Nekad nemamo posla 2-3 dana, nekad imamo 5 dana posla, pa 2 dana nemamo, 2 dana imamo vremena da izlazimo, da idemo. Više volim putovanje. Svako slobodno vreme gledam da odem negde na putovanje. I moram da te pitam, to su specijalna vozila za prevoz pokojnika, to nije normalno vozilo, mislim, ne može da bude karavan. Pa ne može, mi imamo specijalno vozilo gde je i hladnjača tu, jer mora, kad je leto, mora da se upali pozadi hladnjača, da se ne bi telo osetilo, i to su baš produženo vozilo. Sa atestom. Sa atestom. Koje su to vozila, koje marke, možemo da kažemo? Pa marke, 99% su Mercedes marke i Volkswagen. A je li ima nekoga ko je tražio, zahteva, recimo, auto neki? Pa
Pa 99% ljudi gledaju gde su bolja, luksuznija vozila, da ispuštuju pokojnika na najbolji način i da odvezu. Mi imamo baš ono luksuzna vozila što se tiče 2020. godište i pa nadalje. Da. I sve su klimatizovana vozila. Tovarni deo nam je baš određen LED sijalicama, baš ono... Jer ponovo kad bi se rodio, šta bi promenio? Pa ne znam šta bi promenio, to nisam razmišljao, ali isto bi išao sigurno u ovom smeru. Što se tiče posla. Da. A što se tiče, recimo, što se tiče porodice, jel bi tu nešto promenio da si mogao tada da biraš? I u stvari sada da možeš da izabereš? Šta bi izabrao, mislim, jer bi savjetovao roditelje da se ne razvode, da vode jedan skladan brak ili koje tvoje sa ove tačke gledišta, kako gledaš na brak uopšte, na život? Pa gledam na brak tako da se svodi da se dvoje vole i da ostanu ceo život do kraja, ali u ovom slučaju sad smo došli da 99% se ljudi razvode u tom slučaju, tako da ne znam šta bih rekao. Ali ti nisi u svakom slučaju za razvod? Nisam. A reci mi, brat, čime se on bavi? Pa brat je bio konkurs za policiju, u žandarmeriju, sad ne znam to čime se bavi, šta radi. Ja se nadam da je tu ostao. A majka? Sa majkom nisam bio u kontaktu od 2014. uopšte nisam u kontaktu. Nisu u kontaktu. A čekaj, nije pokušala da stupi s tobom u kontakt preko Facebooka i tako? Ne, nikako. Ne? Nije ni pokušao. A otac umre? Da. Deda je živ, to smo rekli. Deda je živ. Hoćeš pokušati da kontaktiraš sa dedom? Ne. Ne? Ne. Znači, to je bilo nešto vrlo onako što je tebe naljutilo. Da, baš me pogodilo i ne gledam da stupim u kontaktu. E, još nešto nisam te pitao. Kada si imao 11 godina si krenuo da radiš ili sa 12? Sa 12. Sa 12 godina. I onda te sve to zanimalo, da se vratim na tu malo priču. Sve ti to zanimalo, kako, šta, i sve ti je to bilo okej onako kad si gledao to? Da, sve mi je bilo okej. Prva ona nedelja je bila malo problematična, posle toga se navikao. Da. Ili ideš negde na odmor, mislim? Naravno, volim. Gde u principu nađeš lufta onako? Gde se odmaraš? Najviše banja. Banju? Banju najviše volim. Pa ti ko stariji? Naravno. Ali banja ti odgovara? Da, banja me opusti, odgovara. More ne volim. A što more ne voliš? Pa kao mali nisam volio divno more. Volio sam planine negde, banja, tako. Ne odlaziš u svoje rodno mesto? Slabo. Slabo? Jedino kad imam neki slučaj, odem dole, ali u prolazu sam. Ali ti se javljaju drugovi s kojima si išao u osnovnu školu? Ne, svi sam bukvalno zaboravio i nismo u kontaktu. Nisi u kontaktu. A ovde, u principu, imaš devojku? Pa sad nema, treba to nema. A jel te startio sada kad se pojavljuješ ovako, kad si... Pa ne, samo stižu poruke, ono... Da sam dobro dečko, da tako nastavim, pohvale sam. Stižu ti te poruke od devojaka? Da. I da tako nastaviš i da se dive? Da sam ponos mladim ljudima. Da. Pa jesi primer mladim ljudima. Ja to kažem i mislim da trebaš da se baviš i dalje tim poslom i da radiš ono što voliš. Jer nešto najlepše u životu kad možeš da radiš ono što voliš. Da. Znači, bavit ćeš se tim do kraja života. Do kraja života. A buduću decu hoćeš vaspitavati u kom pravcu? Vaspitavat ću ih u mom pravcu kako sam ja išao, tako i oni da idu. Na pošten način i da rade šta volim. Gledaš televiziju? Gledam. I? Pa najviše volim da gledam ove horror filmove.
serije domaće. Gledaš to? Da. I što ti privlači tu stvari kad gledaš filmove, horor, serije? Nešto učiš iz tih serija? Pa ne, ne baš. Ne? Ne baš. Ti si vrlo jednostavan, vrlo jednostavno si i oblačeš i... tvoje razmišljenje je razmišljenje baš momka od, pa da kažemo, čovek od 30 godina. Momka, da. A imaš 20 godina. Nisi hteo da, to te nisam pitao, nisi hteo da nastaviš dalje arhitekturom, da se baviš, da upišeš fakultet arhitektonski? Ne, ne. Ne. To samo hteo da završim, kao kažu, da imaš kao neki certifikat, ali ovako, ne. Ovo je znači tvoj život, tvoj način života, tvoj način razmišljanja. Ja ti želim sve najbolje u životu. Želim ti dug život, želim ti da nastaviš da radiš ono što voliš, da budeš dobar kakav i jesi sada. Puno te pozdravljam i želim sve najbolje u ime emisije Životne priče. Hvala puno, hvala vam. Hvala na gostovanju. Bila je ovo životna priča Nemanje Cekića, kome posao kojim se bavi daje poseban respekt i poštovanje prema osobi koja odlazi na večni počinak. Posvetio se zanimanju pogrebnik, koji ga čini drugačijim. Ako i vi imate posebnu i drugačiju priču, prijavite se. Gledajte nas sledeće subote sa nekom drugačijom životnom pričom. Životne priče.